Drugi deo. Učimo srpski. Učimo srpski. Učimo srpski. Srpski. Cool. Na potencijalnu opasnost od mogućih sukoba pripadnika dve stranke. Tu parles bien? Ah bon? Ouais. C'est parti comme ça. U centru sela, u centru sela je parkirano desetak policijskih automobila. Kao i dve marice. Napred. Dok nekoliko kafana, kladionica i prodavnica rade normalno. Javio je iz Hrtkovaca reporter Tanjuga.